može iz inata, iz povređene sujete, ako je ostavio muškarac i tako nešto, iz utehe. Ali žena iz čista mira, kao muškarac koji se napije u kafani i ode s nekom, ne može žena. U pravo si, Jelena, ja stojim iz toga. Ja to stvarno mislim tako. Pa ja mislim. Ako ćete već tako, uvek izjebemo ljubavnicu bolje nek sobstvenu ženu i devojku. Pošto ste tako pametne i vođeni ljubavi pričati. Znači, uvek ćemo jebati strasnije i žešće ljubavnicu nek rođenu ženu ili devojku. Odlazim kući, brzinski. Mala simpatija ako postojimo. Pa ne, mislim. Ne, bit ćeš zanimljiva muž u čitav život ili ćeš... Da svi da dođe od osta će pazniti na zimu. Ne mora, može uneći u neki kao u ćošak, koliko razumiješ. Ne, ne, ne. Ljudi moji, slušaj. Žurka, joj, cokće, nije mene čuo. A šta žurka? Sve cokćeš, nisi mi ne čuo. Ajde, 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 reci. Žurka, eto, ako je. Žurka. To ti je moja sudbina, to ti je moja sudbina. U tom trenutku u vazduhu se naslutila, ne volja. A ti, Andrija. Andrijan da nagovori. Ja neće da ti sam. Neće. Pa ko će? Misliš da hoće? Alo, Sanja. I onda matoru, direktno matoru. Da, bravo. Dvojnilo i onim udarcem. Bravo, kralju, bravo. Ajde, dajte da vam lupičko materinu. Pa pritamo nešto, ajde, brže, brže. Ne, ja sam sve skupila sama, šta? Što mi ne fali, mogu je, no izveđe izađe energija, sve izađe tako. Odi vamo, djecu. Hvala ti. A ja ću da doći kod matora i reći, matora ti znaš koliko... Sada ću ti, ne, ja ću reći, matora ti znaš koliko ja tebe volim, ali ja da moram nešto ti kažem, razumiješ, kada ti pokažem, dovuću, razumiješ. Ali moramo nađemo dobro mesto gdje ste vi. Slušajte sad, ako će žurka, pab je mesto za meni. Nemoj pub, seks u pubu, nije to, onda će provaditi, gdje ćeš imati seks u pubu, nego u šteku na farmu. Ne na šteku, nego ono, ne u šteku, nego gdje onaj, razumije, gdje ima, gdje je zveš. Pa ja. Za to ko će vam pomogao, da će teti, da će teti Ana, ja spustim da će... Ne moraju one, nego tu samo pozadi tebe da vide, ne spušti ga, nego trenerka, to samo trenerka. Razumeo sam te, nemoj ko na sastanku se borim za reč. Vuci dva par gaće, jedne spusti, jedne ste uvučili. Fora je isto jedna. Ako je žurka, ako nije u pubu, ako u krevetu, dovoljno je da bude ispod ćebeta i da pegla. Da, ali nije fora, niko ne, takav par neće dođe u sobi, nije realno. Gledaj, realnije da ste se sakrili, gledaj, realnije da ste se sakrili, kraj, kao i pobegli ste, razumiješ? Pa, brate, ima u slačionici jedini štek gde ne radi kamera na dole, kad svi znaju. Ma nek rade kamere ljudi, bolje da rade. Razumeš me, smišljaš sljedeću rečenicu. Znam, kralja, bolje da rade, da snime ljudi njihove reakcije, kapiraš? Pa reakcije će snimiti. Neće, kako, kad nema kamera, ako nema tu kamera. Ma ne radi na dole. Nema, ne postoji mjesto gdje nema kamera, kralja. Ti mene, ti ne slušaš da pričam, ti smišljaš novu rečenicu koju ću mi kažeš. U radionici ne radi kamera pomeranje, a radi na ulazak i reakcije samo, možda snimi. A na šta će da snimi samo? Moju bolju. Bolje, ali da vjeruj mi, onda ono gdje se veš prostire na farmiju, ona je na stolici, ti si od pozadi i kao čuje se, kad ti čuješ da mi dolazimo, prilike čuje se kako lupa, razumiješ? I mi smatram, ja smatram tu kao fazom dolazim, kao. Kapiraš? Ili kao da prošetamo, ja prošetamo fazom, kao. Ne da prošetamo, klasično drukanje treba biti. Ti znaš da ja tebe gotovim. Bravo, pa to sam ti rekao. Ali, evo, ta mesta su mi malo sad diskutovali. Evo, hoću da te ono, matora, da li si možda vidjela Sanju fazom? On će reći, tu je Jarko, ja sam ih vidio kao da su otišli onaj Jackson na farm. Kapiraš, kralje? Vidio sam ih na farmu i ona će krenuti da vas traži. Ja ću reći, ajmo da probamo da ih nađemo na farmi, meni treba Jackson. I to je to, kralje. Eto, to ti je to. Ona uleće, onda ulazimo iz ona vrata na radionicu, krećemo dolje i ti opasadi go. Šta, to ti je, razumiješ, to ti je to. Ne postoji bolja varijanta. Još treba pripremamo sutra, danas, večeras, da se dogovaramo sa... To je samo za žurku, pošto, to će... Stori dan, nedelje, da. U utorak se dogovaramo za sve. Da. Pa će utre, znači, Čakovi. Ova, ja. Ja, ja, malo to da pristane i Sanja. Pristaće, Sanja. Sigurno. Pristaće. Sanja, sigurno. Pristaće, Sanja, objasnit će moj sestri. Ono večer idem kući, ne znam kome od ruku.
Se, penje se Sanja gore kao... Evo ja. Nena! Ajde te popušim, da ne odiš kući. Rekao što... Ajde, molim te. Drago, ona je u toj sprnji, ona može da se sprda, da se folira i ostao, ali što se tiče toga sigurno će ti. E sad, da će te, Ana koreći tete sigurno. Oće ona je, bravo, oće. Da, da, uvijek kaže peše se. Ne, ti, ne, ti, Miki i Rudar ste, top. Mene Janjuš izbaci iz prišta. Nešto nas pominješ, Janjuš. Ne, daleko bilo. Sve u redu. Tvoj mi izbaci iz prišta s njim. Nisam ja ništa rekao. Nikad. Ništa ja nisam rekao. Ja, ne, on kaže klan, ja kažem što bi ja rekao za tebe i Rudara i klan. Ako će